Everything is like only ghosts in the sky. Drinking in the bar, thinking what there's life. Veliki pozdrav svima, moje ime je Kovalska i dobrodošli u moj novi video. Doduše ovdje možda malčice haos, ali samo malčice haos, nije strašno. Nije kao da imam toalet papir u kancelariji. Odlučila sam da za vas snimim Q&A, jučer sam okačila na Instagramu da mi postavite neka pitanja zanimljiva i vi ste mi postavljali neka interesantna pitanja, tako da moram ovog puta da vas pohvalim, zaista su bila kreativna pitanja, tako da idemo da odgovorimo na vaša pitanja. Prvo pitanje kaže Anastasija, ja sam pomislila da je to pored tebe neki pas. Pitanje je da li imaš psa? Da, naravno da imam psa, znači toliko spamujem, ja sam zaista mislila da sam sve ispamovala po Instagramu koliko sam stavljala slike, snimke i sve oko mog psa. Znači moj pas se zove Rocky, on je mešanac poslavskog goniča i ima već 7 godina. Ja ga prosto obožavam, doduše sada kada sam u Pančevu kod Cile, tam malo se manje družim sa mojim Rockyjem. Ali da, imam jednog psa koji se zove Rocky i preslavak je inče, veliki pozdrav za Anastasiju. Branislav Jordanov kaže, jel se to spremaš za cheerleadersicu? Pajić, kad će svadba? Pa, iskreno smo planirali sljedeće godine, Cili i ja. Inače, dosta pitanja je bilo za svadbu, ali ovo ima najviše lajkova pa sam ga tako stavila u video. Svadbu smo planirali sljedeće godine. Medina Fekrica nam kaže, hoćeš li praviti kovanska majice? To je jedno pitanje. Ne znam, zaista ne znam. Planirala sam dosta, pošto sam napravila sajt kovalska.rs i planirala sam da započnem svoje majice, ali ne znam da li ću ih prodavati uopšte, zato što mi nekako svi prave majice i jednostavno znam da bi većina vas, da bi dosta vas želelo da napravim svoje majice, ali eto ne znam. 5 razloga zašto si u vezi sa Ciletom. Prvi razlog zna da kuva, drugi zna zato što zna da uključi veš mašinu, a treći zato što je popularan na YouTube-u, četvrti zato što vozi Audi. Šalim se naravno. Koliko si telefona imala? Zaista sam dosta. Moj prvi telefon ja mislim da sam dobila 2003. godine još, znači to je bio crno-bijeli telefon. I bukvalo, ne znam, 20 telefona sam sigurno promijenila do sada. Loš Mix 3 kaže, da li ćeš nekada praviti video gdje ćeš reklamirati manje youtubere? Pa iskreno mislim da neću, pred svega zbog toga što sam tako nešto radila još 2013-2014. kada sam tek počinjala. I kada sam jednostavno i ja malo, ajde kažem, ne da sam postala veliki youtuber, ali da sam jednostavno dobila neku veću pažnju na YouTube-u i odlučila sam da tada sam odlučila da podelim nekoliko youtubera koji su po meni bili zaista kreativni. Međutim, onda je dosta ljudi počelo da me gleda kroz korist, počeli su dosta ljudi da se druži samo da bi dobili tu, ajde kažemo, reklamu. I također desilo mi se da su neki ljudi bili jako posle toga bezobrazni prema meni, koliko god da sam im pomogla. Tako da sam se nekako iskreno malo sam se udaljila od cijele te YouTube priče i nekako sam se fokusirala na ljude koji su bili uvek uz mene od samog početka. I jednostavno sam pokušala da izignorišem totalno sve ljude koji su eto bili tu samo privremeno, koji su bili tu samo iskoristi i jednostavno, od moje odgovore ne, da definitivno, skratim priču, moje odgovore ne. Znam da to zvuči grubo i glupo, možda arogantno, ali jednostavno ne želim da dozvolim da nekome možda dam pažnju ko će na kraju da mi zabode nož u leđa. Nataša, Nata, bb, kad ćeš nastaviti serijal Sims sa youtuberima? Inače, trenutno imam jako veliki problem što moj procesor na računaru je jako loš i onda ne mogu ni da snimam kako treba Sims, nego uglavnom to radim na Ciletovom računaru, tako da jednom kada Cile možda ne bude bio kod kuće pa mogu da uključim, na primjer, stream ili možda jednom kada uzmem, na primjer, novi procesor, matično ploče i tako dalje, RAM memoriju, a ukoliko želite da mi pomognete da što pre to uzmem, imate dole linkove za donacije, pa ko može, ko ima ono, ko radi, ko je zaposlen, ko živi, ko ima tetku iz Nemačke, šalim se, ono, dolar, dva, koliko god možete, meni će zaista dobro doći da što pre skupim za računar. Tarik Osmandić, ako sam dobro pročitala, kaže, koji ti je cilj u životu, može pozdrav. Eto, veliki pozdrav za tebe i za sve koji su postavljali pitanja. Moj neki cilj u životu, ajde, to sam pravila video za 20. rođendan, 22. rođendan, no bože, imam osjećaj da imam 20 godina, zapravo imam 22.
pravila sam video za moj 22. rođendan gdje sam stavila neku listu želja. Moj neki cilj u životu je uvijek bio da se obogatim. Mislim, ja nisam materijalista, znam da sad to zvuči glupo kada ovako kažem, ali jednostavno sam nekako osoba koja smatra da ako imaš visoke ciljeve, tek tada ćeš nešto dobro i mnogo da ostvariš. Tako da, ja jednostavno, moj neki od ciljeva jeste da imam Porsche. Da, da imam Porsche. Simonović kaže da li si kad doživjela nepravdu u životu, reci kako jesi, koja je to? Da, doživjela sam najveće nepravde koje sam doživjela jesu bile u osnovnoj ili srednjoj školi. Uglavnom u školi su mi bile najveće nepravde koje sam doživjela, čak i na fakultetu, ali možda na fakultetu malo manje ipak. U osnovnoj ili srednjoj školi, pre svega zbog toga što, ajde, svi smo kao i deca i svi smo nekako spremni da da nekako ovu drugu osobu poturimo da bismo mi možda bolje prošli. Na fakultetu je to dosta manje se dešavalo, ali eto, nekako škola, kada god pomislim na nepravdu, meni je asocijacija na školu i prilično mi je krivo zbog toga. Recimo, kada sam gledala Jasrčljenov klip za maturu, odako sam bila u fazonu kao, bilo mi je nekako jako drago zbog toga što on školu doživio na tako jedan lep i divan način. Opet, s druge strane, mi je bilo jako krivo zato što ja nisam eto imala priliku da doživim školu na taj način. Vera Pupovac kaže, kad si slika sa ljubimce koji Cile treba da ti kupi, Cile se trenutno izvlači i pokušava da pobegne od toga da treba da mi kupi ljubimca, tako da spamujte ga svi da treba da mi uzme ljubimca. Miroslav Prodanović kaže, kakav je Cile u krevetu? Pa mislim, ja generalno ne volim da pričam o ovako nekim intimnim stvarima, stvarno smatram da je to nešto što je ipak deo nečije privatnosti, ali mislim, ukoliko te baš toliko zanima, evo video. Dario Vekić kaže, slažu li se Cile i Roki? Da, zapravo da, Roki je jedan pas koji prosto obožava sve ljude, znači nikada nikoga nije ujeo, niti nešto slično, jako je hiperaktivan, obožava da skače, da se druži i sve, i prosto sa svima se slaže, bukvalno sa svima. Milan Milanček Krstić kaže, hoće li opet neka pesma poput U momentu i YouTube Raj? Iskreno ne znam, zato što ja sam osoba koja ne voli da radi stvari koje svi ostali rade, a trenutno je to postalo toliki trend da jednostavno mislim da neću u skorije vreme ništa uraditi. Planirala sam da uradim jedan cover za jednu pesmu koju ja mnogo, mnogo volim, ali baš zbog toga što je to pevanje sada postalo toliki trend, mislim da to neću uraditi. Ana Bojanić kaže, da li ti nedostaje stara balkanska YouTube scena? Da, definitivno mi nedostaje stara balkanska YouTube scena, pre svega zato što mislim da je počela jako, da je stara balkanska YouTube scena zapravo počela iz hobija, kada nije mogla ni da se zaradi od toga, nego su svi bukvalno svoj kvalitet i svoj način izražavanja prenosili na YouTube. Sada mi je nekako to YouTube postao mainstream i YouTube mi je postao nešto što svi žele da budu, kao pevačica, kao glumica, kao ne znam ja šta. I postala je previše ljudi došla tu iz nekih loših razloga, iz nekih svojih, mislim, ne kažem da je zarada loš razlog, ali nema te iskrenosti, ne znam kako da vam opišem. Prije smo mogli da ono da blejimo sa ljudima na Skype-u satima, a sada je jednostavno to prosto nemoguće na neki način. Tako da definitivno da, nedostaje mi malo YouTube scena stara. Ukoliko želite da snimam video, moje mišljenje o YouTube-u nekada i sad, pišite mi u komentarima. Ukoliko vam se dopada ovaj video, obavezno ostavite like. A mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.